Peti dan na 24. salonu knjige i grafike u Pirotu bio je u znaku deci druženja sa dečijim piscima. Sa decom se družila Ljiljana Krstić, višestruko nagrađivani pisac za decu. Za televiziju Pirot kaže da je uživanje druženje sa čitaocima, jer tu pisac dobija povratnu informaciju. Pisci rade, bar ja, u tišini, u samoći, ali sve to ništa ne bi vredilo ako ne bi izašlo na svetlo dana. Tu su deca koja su zaista divna, uvek me pažljivo slušaju, ja im govorim svoje stihove, želim da im prenesem svoje poruke o životu, iz svog iskustva, iz svog života, a inače pišem i o svom detinjstvu i o savremenom detinjstvu. Ovom prilikom na salonu je predstavljena knjiga Ljiljane Krstić Roleri za mrave. Reč je o pesmama i pričama za decu koje su povezane istovetnim motivima prijateljstva, mašti i detinjstva, koja nosi snažne poruke o dobroti, ostvarivanju snova i istinskim vrednostima. Inače, ova je knjiga iz edicije Za zlatnu medalju i namenjena je kao za poklone za decu, darovitu decu i decu koja postižu izuzetne uspehe u učenju, u sportu i u drugim aktivnostima. Knjiga Roleri za mrave promovisana je krajem prošle godine na Beogradskom sajmu knjiga, a posle Niša i u Pirotu na 24. salonu knjige i grafike.